E destinuti, dobroši u Roblox, s vama je Joleful i ljudi, danas igramo jednu igricu, tj. U Robloxu koja je kao Fortnite. Tako je, yeah. A mislim da će biti jako zanimljivo, tako da ajde da počnemo, bukvalno samo kliknemo ovdje deploy i odmah krećemo. Šta je back, back, what, šta, aha, okej, okay. Svako za sebe igra trebalo to tako da BUM! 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 Okej, okay. To je bio jako loš, treba da ga sredim. Mnogo lakše nego se ja malo spotan trauto, čekajte samo ja da se ugrejem i bit će mnogo to bolje. Okej, okay. Ajde se popravo skroz gore na uzgrad, znači bukvalno je ko Fortnite, samo što u suštini ne moram da cepam, imam ovo, ali ne moram da cepam ova drva i sve to, to što već imamo puno dasaka i svega toga. E, jedna ga neki lik skroz tamo, kja on skakuće, ko zeka, tako da, pogodio sam jednog, ej. Neki lik pucao tamo, aha, sad će mi njega da sred, vidim ja njega, imam ja i snajper da ako niste znali, aha. Samo što sa snajperom je jako teško pogoditi nekog čoveka. Alo, lik, fail, fail na to nam bolo, okej, još sam sa snajperom, jako još sam sa snajperom. Ima lako, jednog neka lik tamo, opa. Oooo, idemo, to je bilo divno. Idi mi liče, liče, alo, alo, odi, se, kamer, liče, stani, stani, imam, au, lik napravio ceo fort, bum, ode, tako je, tako treba, bre, idemo, repetiraj malo, čekaj, ode, tako je, pištoljče, repetiraj se, bum, aha. Ovo isto repetiraj malo, čisto da imam malo municije i snajper bi bilo isto lepo da se malo napuni. Okej, sad sam spreman da nominiram, aha. Bio sam lik, au. Aaaa, loše, brate, ne iskače ko zec bukvalno, ček, sad ću ja. Ću ja dođi malo se zezam, ej, drugare, hoću ja se puckam. Bum. Paaaaaa, kako nisi mrtav, alo? Alo liče, kako? Tum, gotovi, he, tako, taj bi bilo lepo. Upadaj u kuću, mogu da se malo healujem, okej. E da, i nema ono kao, oni, kako se zove, nema heal, znači automa, au! Upaši me čovjek, vrati, nije odkud mi došao, dobro, ide mi fino, već, tek sam ušao i već dominiram, već mi ide jako dobro, okej, hej! E, liče! Vidio sam tu ovoj gajbi. O, bop, daj debre ovo da se penjem ovo u zgradu ili tako nešto, ej. Ok, ništa od penjanja u zgrade. A može ovo taktika nekako, hopa. Aha, popali smo se najlaganije, šta bi, čujem ja nešto dešava ovdje. Šta se dešava trenutno? Aha, evo vidim mi nekolika skroz tamo. Au, ne mogu ja njega da pogodim. Živote, ne mogu ga pogodim, nema teorije. A zato imam ja njemu lepo dunišit ceo ovaj deo. Padaj! Buuuuum! Ćao. Živi je! Oj, čekaj mene zezak, ajde bre. Ideš dole kad ti kažem. Kad ti ja tako kažem, neće da živiš bre više. E tako. Žiki živa, ne veze, ali bitno smo mi njemu, skinuli, bili. Au! Vidio sam njemu, pušku njegu. Au, loše. Ajde, skini ovo, za mi je kill. Aha, znači tako si igramo, dobro. Ajde, živote, iskoči mi, ajde. Smaknut ću te. Buko, olo. Ne. Nema toga. Ne igramo se toga više, alo bre, alo, idemo odade bre, snajperici, brat, ovo lik je mnogo bolje mene. Aj, crveni, je mnogo bolje mene iz nekog razloga, ej. Alo. Skinuo sam ga, tako treba bre. Pogodio sam ga, moram. Ne više munici, moram, zašto, imao sam mi munici, zašto nije to da puca? Ajde, skin, brate, nemoj. Zašto stane da puca? Ej, lik i dalje živ.
Lik je pukuo i dalje živ, ne mogu da verujem, ne mogu se skinem. Lani sam mogu skinu, e tako, sad ga neko skinuo, sad mi je mnogo lakše u životu. Sad sam uspio, ooooo, bom. Stani više sa tim, ne sta... Ej, kuću. Aaaa, ne, neko postio, ooo, zamke. Lika zove popke, mislim. Ne, potke, mislim popke. Lol, okej, dođi babu. E, kočno sam malo na nekom drugačijem mestu. Jeeej! Jeeej! BOOM! Hoćemo takač? Prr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 r
liči. Hopa. Au. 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 Če molim, stati više, liče. Ne mogu, repetiri, repetiri. Ušla unutra. Ne, postavit će zamke. Neće postaviti zamke. Ne mogu, e. Da je to, pištolj, ne, ne, pištoljče. Pištoljče, nema više. Drži pištoljče. A, fuck, ajde bre. Da je to, to je to. Smaknuo sam ga nekako. Jako mutavo. A, e, e, liče. Bum, bum. Ćao. E, tej. Al, al. Pa, deco, ne, nema toga. Al, brate, ne mogu pogoditi. Ne mogu pogoditi, ne mogu se ga pogoditi. Ponovo, hajde. O, smaknu jednog. I, nisam pobedio, ali bilo okej. Drugi sam, eto, 9 kilova, samo. Čekaj, sam radio mnogo više, šta? Samo de, oko lik je radio 15, što je jako dobro, u stvari, on je liku odradio je maksimalno, ovo je baš dobro, dobro odradio. Deploy! I sad sam blue team ponovo. Okej, okay. Okej, idemo. Idemo mi sad to kako treba, idemo. Brate, malo, malo zezuto, ali bit će to dobro. Cepaj! Cepaj! Opa! Opa, bop! Drži ovo! Ne! Ne drži ovo! Opa! Opa! Ok, ne vredi ovako, ne vredi, ova taktika ne vredi ovako, tako da pičimo mi odavde s ovih. Sa strane mene, pa što to je najbolja taktika ikada. Jer ne vidi niko, ok, vidi on lik tamo skroz, ali neće on to da primeti tako brzo. Tako da, cepaj! Cepaj, neko nešto krenuo da puca, da me nervira, ne vide oni mene, ne vide oni mene uopšte, bravo, bravo, samo im vučite im pažnju, samo tako, ne vidi, ja sam ono, skroz sa njihove desne strane i oni meni još uvijek ne vide. Vidjet ćemo, brate, čim pokušam da, čim pokupim ovu zastavu, jer ono, kad neko pokupi zastavu, vidi se tačno gdje je, tako da, bit će problema. Već je baš puno problema oko toga, ali ja ću tu da ustredim koliko god mogu. Okej. Okej. Zastavo! Beži! Beži! Ne vidite me! Nemoj me gledate, please! Please! Please, sve je okej. Ja sam dobar, ja sam dobar, ja sam dobar, ja sam dobar, ne! Ne! Nemoj! Ne, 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 ne. Bom, bom, ušao u kuću. Izašao kroz drugi ulaz, bom. Ne, znao sam, teo sam postavim zid, brate. Zašto me neće, zašto ne mogu da uspemo ovo? Bomu, sad imam se bojim. Ja se bijem, i to je to. Idemo čisto, evo gotovo je već, vidite već, već je gotovo, čisto sam ušao. Čisto sam nešto pokušao, već je bio on gotovo, nije on zna. Što njega čeka, on se kudi, ali ja znam, ou. Neko skakanje, okej, okej, ovdje ja skakanje. Wiiu. Skakanje je jako čudo bilo, okej. Snipe. Nope, ne vredi snipe tu. Neki neprijatelj da se stvori možda. Ja da njima uništim samo ovdje ovako. I njima da je celo ovo, apa, apa. E, ovo je bio naš. Sorry. Njemu okej, bre. Njemu je taman. Evo na, to, uzeli naš lik, uzeli zastavu, okej. Ne mogu pogodim ovog lika, ajde. Ajde, mnogo daleko, brate, sve mnogo daleko, bravo, brate, skinu, brate, ja ne radim ništa. Bukvalno ne radim ništa, moram pomognem malo više. I ovdje zastava. Ovdje njihova zastava, brate, opa, brate, ne. Dobre, sve okej, sve, zašto ne možu ovo se stavio ovdje, opa. Uiii, okej. Otvaram ja ova vrata da bi ja došao s ove strane, nisam s ovim mojim drugarima. Biću nabo lepo.
Vidio sam jes, i oni koji s ove strane, aha. Bup, smaknut. Liče, evo ti pogrom odatle. Sorry! Da sam iskinuo bojicu. Što je jako dobro. Lik se stvori odmah tu. Odmah se stvori tu, ja ne mogu da verujem. Ja bukvalo ovo ne mogu da verujem. Dođi vam. Dođi do vam, ajde. Ha! Boom! Ne! Ne! Reloadi! Ne, više kamera! Ne, još jedan pogodak je falio, aaa, te tamo je koncertacija kad ćutim totalno. Aaaa, ali vodimo, ne, gubimo broj, uvi su nam bi uzeli zastavu, kad ja nisam bio, gledao uopšte, vjerovatno. Okej, niko ne brani našu zastavu, to je već neki problem, to, ne možete, vidim lika, vidim ja njega. Nekoga smaknuo, brate. Čuje, brate, više ne znam koliko je 2 plus 2, brate. Odeo, nema njega više. Okej, hoće krenem, ajde, moram nešto da uradim, moram nešto da uradim, please, aaaah, idemo dole, vidio sam lika. Video sam lika. Lik je stavio zamke, cijeloj zgradi stavio zamke, wow. Au. Bum. To je, dobre, ode. Slavi zamku, djel, e tako. Sad ću ja njima da zauzmem celu zgradu, boli mu. Šotkanje. Bum. Sad kako se popnem uopšte? Verovatno ću koristim ovu tehniku penjanja. What? Tehnika penjanja nije radila? Sad se desilo. Pa nije tao da se odradi tehnike penjanja. Penjanja! Oka. Smo svi popali brate s njihovo ovo, ja ne mogu da verim. Ok, ja se držim u stanku liniju. Tako da, lomi ovo! Lomim krov! O, jedan golik, jedan njega. On, blej tamo dole, bez ikakvog problema. Au! Živote, da se pomeraš u posljednji sekundi uvijek. Okej, ne vezi, kurit ćemo mi ovo oružje, Niste reloadovo, alo! Može i to! Launchpad! Preživjet ću valjda! Oće to što ne dili damage launchpad, pokupljena zastava, zašto to radim? Nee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 e
dobro, a njih dvojica, bung! Bole njih, bole ih ubo, brate, ne verujem, aaaa! Vidite kakve skalemere se napravili ljudi, ali gubimo, imamo još 2 minuta da uzmemo zastavu i ne možemo da uzmemo zastavu, ja nego da verujem. A bili smo tako napred svi! Jo, još sam napravili brate ovu zamčugu, nema što niko snađe od uopšte više. Ok, please! Please, ajde! Ajde! Živote dragi! Ajde, u napad! Ništa, šta je bilo? Ovo je neko neprijatelj ovdje. Proti koga se boriš, ne vidim ga! Evo ga neki lik tamo. Bravo, bravo, smaknuo ga je za sekundu bukvalno, okej. Okej, a moram, imamo još bukvalno minut! Imamo mi u boru tu tu zastavu ljudi, ej! Živam, dođi vam! Dođi, na šotkicu! Lebat, brate, došto ne možemo da ubijemo jednog čoveka. Sa strane! Wow! Bum, 2! Bum, 3, to je to! To je to, ej, ej. Smo pokupili? Jesmo, pokupili smo, ja je čora, brate, ne šta radimo više ovdje. Bop, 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 bop. Bum, slamio, okej. Čuvam ovaj zadnji deo, da se ne stvari, tj. Ako se stvore, da ih ja cepnem u sekundi. Ajde, stani više za sagradnjom. Au, au, i relodam u posljednjoj sekundi, ne mogu da verujem. Bukvalno, ne mogu da verujem, imamo još 20 sekundi, to uzeli smo! Sad ja mogu da uzmem drugi deo. Au, fuck, a, dolaze. Lik je posljednji, ovo je naš lik, ovo je premoj lik, ja ne mogu verujem.
Beži! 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 Elič, to je to! 1-1, nerešeno je. Nije fair! Nije fair! Bili smo tako blizu. Bili smo tako, mislim, mogao sam da uzmem bukvalno zastu i da pobegnem. Odigrat ću još ovaj part, igra mi se, ne znaš što igra mi se ovo mnogo, baš mnogo. Evo, jedan sad za sebe, neću igrati svih 8 minuta, ali cilj je 5 kilometara. 5 kilometara nije ništa zvani, liče! Eto jedan. Dobio sam 100 drva, to nisam ni primetio. Dobiješ drva kad dobiješ čoveka? Što? Što? Okej, ima li nekoga? Neko pucao nešto. Ovo nije fair. Pa ovom ode drugi put. Ode drugi lik, već je, to je već dva, još samo tri. Još samo tri i mi smo završili svi bukvalno. Bum bum, bum bum, bum. Skači tu i ja sam spreman da likidiram. A u lik imam bazuku, šta? Bum! Alo, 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 dečače! Što uradi? Ne mogu da ga... To, skinuo sam ga! Izvini, brat, nisam tada... Izvini, liče, brate, ali ono je bilo divno! Ono je bilo baš... Brat, šta radi? Ajo, baš! Boš, boš, a boš, a boš, a boš. Lepo, šta sam radio sad? Hello! Ne! Ti ne znaš gdje sam ja? Ja ne znam gdje si ti. Upravo smo rešili sve probleme. Nemoj da... Prestaš da... nije fair. Nije fair, nije fair. Vrate, sa dve strane, gdje sam koga da pucam uopšte? Nisam prvi! Ja bar nisam prvi, šta? Šta, iscepao sam neprtelje sa svih strani, nisam prvi. To nije fair. Pa ovo nije fair. Fair, to sam totalno promašio, ali... sad sam ga skinuo. Znaš čovjek je živ ovaj? Ne mogu, ja ovog čovjeka ne mogu da pogodim. Pogodio sam ga dva put. Reladavo. Dolazi on po mene, a? Dolazi on po mene, ovdje, opa! Ne! Opa! Te nestade liče! Te nestade liče! Vrati, on nik ne može me zeznet, te glasbe. Opa! Boom! Vidite što ne pričam puno, to što... Fokusiram se da pobedim! To je cilj, valjda. Au! Šta radi, brate? Znaš to repetiram po 50 puta? Je, nije fair koliko puta repetiram bukvalo. Ajde, play sad, abo, još malo, abo. Lik skakuće. Ega. Boli uvo. Ne mogu pogodim više, opa. Ne mogu, ne znam šta bi, ne mogu pogodim. A to je bio ovaj moj. To je bio ova moja baraba, brate, evo veram. Nije bilo, nije fair. Teo sam ga spa... zašto repetiram? Zašto repetiram? Alo, liče! Sam poleteo, brate, sam poleteo! Šta mi se desilo, nemam pojma, samo znam da sam ja svoj posao odradio. Ne znam šta radim, hoću da kliknem C, ne ukliknem C, zašto ne znam za koje dube! Čujem kako neko repetira. Repetiri ti ja tebi! Repetiramo i ovo svaki slučaj. Ne mišljam pojma, okej. Imam ideju. Platforma O! Uništi se! Ne mogu uništiti platformu, zašto ne vidim ni koji deo platforme treba se uništiti. Au, brate, tako ti treba, tako vama svima treba, sad ću ja dođe, ja pokažem ko je glavni. Likovi, alo! Ode lik. Boom, level 8, suppressed AR unlocked,
ow, ow, to je to. Ne mislim da sam završio, ja mislim da sam pokazao da sam naj... Mislim, ovo lik je malo bolje od mene, malo bolje. Liče. E, skinom. Eto, za kraj sam, e, to je taj lik koji je malo bolje od mene. Ok, ljudi, nadam se da se epizoda, ostavite like, ostavite komentar i ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!